Sezona je paprika, tako da pravimo jednostavnu salatu od paprika sa belim lukom. Dovoljna su dva čena belog luka, oko 3 do 4 paprike, možete i više, a možete i manje belog luka kako vi volite. I sečemo ovako na male kockice, stavimo u šerpicu, u tu šerpicu stavimo oko 3 do 4 kašike šećera, tako da bude malo slađe. Stavimo oko dve kašike ulja i dve kašike sirćeta i dodamo oko pola šoljice vode, to je ona mala šoljica za kafu i to kuvamo nekih 10 do 15 minuta, s tim što je važno da bude poklopljena šerpa i tako onda kada se to skuva i ostane poklopljeno nekih pola sata, prohladimo i salata je spremna za upotrebu. Ona malo kad se skuva, bude onako malo i mekana, a i tvrda. Idealna je za razna jela. Uživajte!